Dobar dan, dragi ljudi, evo me dan 20. sigurno. Ja moram do radnje jer nam je ponestalo stvari, tako da moram otići da završim neke administrativne stvari vezano za neke moje administrativne stvari. Nebitno. Hajde da vidimo kakav će biti dan, pa ako bude zanimljiv možda snimimo i vlog. Nadam se da hoće biti i eto ga. Idemo. Ljudi, evo Joj. me, vratio sam se sad iz radnji. Amira. A Marica Hrdalo je čistila prozore Pa mora se i malo. po ormaru gore kila prašine. Pa eto, to je tvoj, taj hurnjerluk što ti Pa gradiš. neću svaki hefti brisati ormar gore, hoću, zaboli me što ću ga brisati. Nego, mi odlučili da vam pokažemo što sam ja to kupio u jednom malom šopingu za kuću. Mislim, hranu. Šta sam ja to kupio? De! Eto ljudi, kupio sam joj, pošto ste se svi žalili da i radi iz onoga, evo sam joj kupio to. A ljudi moji, ja imam isto ovako novo, nego smo negdje bili odnijela i nikad mi niko nije Dobro, vratio. šta sam ti još kupio? Joj, tanjir! Kristalni, to kristalni. Ja, Krist. Piše, Boga mi kristalni. Lupaj ti svoj. Joj, Eto, da imaš ljudi! tortu. Tortu gdje da staviš? Lijep je Dobro. tanjir, divan. Hajde vidi ljudi, pošto ja znam da to ljude interesuje, šta smo mi to kupili, odnosno šta sam ja to kupio bez da mi je Mira išta rekla. Ja sam kupao po nekom svom nahođenju. Eto da se malo urediš. Ja ću se I šak sam urediti. mislio na tebe. Dobro. Šta sam još kupio? Joj. Ah, to je njoj najdraže. Njegovu farbu i sve. Ti Bura, ne se... mrdaj toliko. Eto. Ovo liječi sve rane. Dobro, dalje. Dalje. Ko pa, ovo je za Miru paketić pravi. Jer bogem ja E, ovo, kupio sam to u a... DM-u da zamiri za kuću. Pa to sam ja kupovala u izbor trgovinama. Pa nije izbor trgovine DM istovala. Ali nije isto, Dobro, ali na taj da vidimo kako način. mirši dok ti to radiš. E, to sam kupio, svi kažu da je savršeno. Jes malo skuplje, ali... Šta je ovo? Pa, Omekšivač. omekšivač. Vidi kako lijepo miriši. Ha? Malo je skuplji. Ali kažeš da se osjeti poslije miris, dugo, dugo, dugo. Jeste, ali ja moram ljudima nešto pokazati. Ah, ljudi dragi, ah, ljudi dragi, počela je. A vidi ovdje što ti je haos u sobi, Amira. Noji, gdje noji moja? Gdje noji? Gdje, ljubi me, hajde ljubi, ljubi. Ljubi bo... Vidi ona odmah će da se mazi. Ljudi moji, Hajde, zatvori vrata ta prvo. ja se kupam u ovim omekšivačima. Dobro. Ja sam ipak zagovornik, mislim... Pa nisi probala nikad ovaj, nemoj da Nisam pametuješ. probala, sačekaj da kažem. Meni je ovaj Number one. kukolino stvarno predivan, ovo je 100% ovaj... Divan, ali sam i on ne osjeti wow, ovo nešto I sigurno bude. ovaj kukolino, isto Meni je 100%. najbitnije da se osjeti kasnije, poslije ovaj pranja. Tako da vidjet ćemo kakav je Zabavno ovaj. mi ima kukolino ove maramice, one za sušilo. Dobro. Hajde Hajde, dalje. da čekaj, da podijem na sebe, ne mogu se sadnu. Dobro. Ovo je za svoju guzicu. Brokule, dobro. Mahune, a dole u zamrzivaču Pa šta ste fali, ovi. nije skupe. Ko je ono? Aha, kupio sam cijeli jedan za salatu. Pa, Super. drago mi da ti pokazuješ svoje nokte, ne pokazuješ što smo kupili. Pa Hajde, šta dobro, sam dalje. ribala tamo? Aha. Oh, samo Batkova nek sam ti malo ima mrline, kupio. samo mrline nek ima. Batkova sam kupio malo. Mrlina je najvažnija. Kokosovo Šta? ulje, to mi treba za ovaj, za kosu. Pošto mi je suho tjeme, svi su mi rekli da... To otopi se, ženo. svi su mi rekli da Kupio će je mi to ciciju pomoći. hranu. Inače, ovo kokosovo ulje imate u Bingu sam ga ja našao. A Gledao ima li sam... arganovo? Nisam vala gledao čarganovo. Jo, što niće ovo da se ovaj fokusira. Aha, evo ga. Neko je sa Šri Lanke, pa ćemo vidjeti kako je. Evo, kupio je sebi Ribu. tunjevinu ribu. Ali ja ne volim onu tunjevinu sitnu, nego ovu u komadima, tako da... Kupio je sebi pureću šunku. Tako je. Nije pureću, nego pileću. Pileću, šta je ovo? Kupio sam tebi jednu masku za kosu. Kokos maska. Viš kako sam mislio na tebe. Pa i trebaš, Dobro, ajde, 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 sad bi ona mene dala, jednu materi jednu imaš. materi imaš, jo. Majko moja. Oho,
ja najviše volim jeboti ove sve preparate. Da ima da se jede. Dobro. Hrana je najbitnija. Dobro. Oho, patlidžani. Patlidžani, dobro. Patlidžani. Dobro, šta još ima? Čekaj da vidim, da izvadim, stani. Da se zarijem dole u podrum. Crveni kupus. Dobro. To je za mene. Ja, kako sam na... Na isu... Sam kupio još ipaka. Nema. Kako sam na... Sve su po dva pakova, ali kako sam na ishrani ljudi... O, i pogledaj ti ja. Koliko je to skupo šipak. Izvin, tri evo po... Evo ti šipak. Tri po market su dva šipka. Svoj evo ti posao. Evo ti šipak. E pa kupi ti šipak. Sutra ti do ranije skokni pa kupi. Jaj, kupi. Ovaj... Salati, kako sam ja na ishrani... Kako sam na ishrani, kupus salata mi je najčešći izbor. Pa te budem malo... Hoćeš ovo šutit. Nisi trebao kupala. Dobro, bije lupa, šta fali? Nije to, nego ovo je kineski. Pa eto, baci ga. Nije kineski, nego poljski piše. Pa dobro. Da vidim, da vidim. A nije fresh, ja mi se poliš. Kina jest. Šta vam pođer reći, kupus jedem najčešće na salati, zato što mi to... Zađe ti je kupus u glavici. Eto ga ovdje. Eto ga, crveni kupus. Mladi onaj kupus. Crveni kupus. Zato što kupus mi je iskreno najjeftinija opcija i naj, možda i ukusnija, tako eto, da kupio sam jabuka. Eto, svašta je kupio, boga mi. I to je to. Svašta si kupio. Ove zelene, ja prije ljudi nisam mogao smislit ove zelene jabuke, sad gušim se u njima. Svašta je kupio. To vam je to, prvo ćeš to oprat sve. Ne, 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 ne. Prvo ćeš sve oprat. Kaže, neki dan sam čitala da se vočke ne peru, da se ne budu počele jesti. Ma prvo mi je perito sve sa sodom bikarbonom, bona, da mi uništiš bakterije, vidno je, vidno je. Hajde ljudi, odo mene podobro da jebaj. No, baca. Noji! Noji! Eto ljudi dragi, to je nekakav naš wow. To je nekakav naš polusedmični shopping hrane. Ja se trudim, kako sam iskren, da jedem što više zelenila, što više voća i povrća. I to ste mogli vidjeti u ovom food hallu. Šaljem vam pozdrave i idemo dalje. Idemo dalje da vidimo što mi je spremao za ručak. Eh ljudi dragi, evo me, vrijeme mi je ručka. To kako sam na ovom, kako smo u karanteni, sve to totalno nam se promijenio cjelokupni, ja mislim, plan i program. Zato što kasnije ustajemo, kasnije liježemo, ručak i doručak je izuzetno pomjeren, tako da... Ja ručam sad, 3 sata, nisam doručkovao namjerno jer moram da ispoštujem 4 sata između obroka, pa tako da ćemo evo to tako nadomjestiti. Meni je danas za ručak neka kao, kako se to zove, kao povrtna mučkalica, evo sad ću vam pokazati kako to izgleda. Evo ga, to ovako izgleda, povrtna mučkalica, tu vam je svo povrće koje, ako koje imate u ovaj... u kući i piletina, više sam jeo imao isti taj ručak, samo sa govedinom sam jeo i salata. Na mojoj ishrani salata je jako bitan moment, tako da u svako jelo, bukvalno u svako jelo ide salata. Eto. Ja mi jesam gladan. Oh ljudi, jeo. Vrijeme je za odmor. Jer kasno sam ustao, jer rano sam ustao pa da malo odmorim. Ustao prije 3,5 sata. Ali mora se malo i odmoriti, umorili smo se, boga mi. Evo ljudi, idemo danas na 42.000. Pa bilo bi lijepo. I, čitam komentare, vidite, sve sam lajkao. Svaki komentar je pročitan i svaki komentar je lajkan, jer smatram da, ok, ne mogu sad svima odgovoriti na 500 komentara, ali mogu lajkat jer kad neko ulaži svoje vrijeme da nešto komentariše, ja to jako cijenim i želim da dam do znanja toj osobi da mi se taj komentar svidio. A lajkovi, na primjer, ako vidite plus jedan lajk, to znači da je Mira lajkala. Mira lajka svaki komentar ovdje zato što nema pristup akaunta, ja stavljam srce. I na oni najljepši naravno odgovorim. A divni s komentari uvijek. Hvala vam puno. Ljub? Čije pipa moja? Čije moja pipa?
Ljudi moji dragi, prvo sam mislio danas neće izaći, da totalno nije moj dan, nešto sam bezvezan iskreno da budem. I sama sam takva. I sama sam takva. Vidite mi kosi, nisam se počešala danas. Što? Ne mogu, šta se češ? Niđe ne hoda. Ja sam danas išao do... Samo sjedimo u kući. Ja sam danas išao, ovo što ste prethodno vidjeli, u shopping hrane. I svoj sučuku, svoj lijeca pojela. Pa to mi je danas bila na planu ishrane. Pa ima li mene na planu? Pa napravi sama sebi plan! Pa šta ti pravi, što zbojio sa suho meso? Pa ti iđi ujutro sami kupi. Oj, cura draga! Neću, što imam tebe da mi kupuješ? Cura! Da, hodi, curko! Šta imaš da kažeš? Jo, ljudi, pa šta ću reći, ni sama ne znam. Da. Koliko imao da smo u kući? Pa tebi, ono, hajde, nije toliko strašno, nemoj da to praviš tako strašno. Pa nije, strašno. Nego ne mogu više, ljudi moji, jel sam u kući, samo ležim, trčem na ovaj jastog dalek. Pa nemoj ležat, ugasi laptop, nemoj da ugasim laptop, odnesem taj punjač od laptopa. Pa šta ću, danas sam bila vrijedna, poradila sam, pitali... oprala sam svaku patilo. Da. Od vrha do dna. Ljudi ste pitali koju seriju gledaš? Gledam seriju Žena. I? Čekaj da malo napravim frizuru. Znači toliko je do... Ja kad čujem tu seriju, meni se ljudi dragi čekaj povraća. Čekaj da malo napravim frizuru, stani malo. E, meni se povraća kad čujem tu seriju. Što? Pa ne znam, stalo neko... plače i nešto stalo. Nije, divna je serija, jo. Borba. Borba jedne majke sa dvoje djece da preživi u teškim uvjetima. Nemoj divno, govorit, divno, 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 divno. Progledajte, ja sam čula, neko mi je pričao da je gledao da je žalostan kraj, ali nema veze. To pa ja koji tipično u turskim serijama? Pa nisu, nego, boga mi sve žalostne. Većinom jesu. Nego, Mira, koja je tvoja miljena serija turska? Pusti me. To govori zato što ona ne zna. To je moja serija. To ona govori zato što ne zna ni jedno i drugo ime. Ja vam hoću reći svoju preporuku od Netflixa, evo prazno mi je bacio. Ma šta, kakav Netflix? Ja ne gledam Netflix. Netflix? Netflix. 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 Prazno mi je baterija. Jebim ti Netflix i Netflix i Flatflix. Hoću da vam kažem koja je moja pre... Te malo molim te, Mira. Hoće da se tuče, curca. Hoću da vam kažem... Eto, ajde, neka ona priča kulturna. Jesi kulturna, hajde to pričaj ti. Hoće da se tuče. Eto, pa vi recite, ja Miru prekidam. Hoću vam kažem za one koji gledaju... Su me neke safurgije. Safurgije. Hoćeš li, molim te, začepit gubicu. Hoću da vam kažem koje su moje... Pa sad mi zna onda. Pa sad čekaj da kažem baš ti. Ne moraš ti reći. Ne moraš ti reći. Oj, štipa me! Štipa me! Jes bez obrata. Ljudi, moje preporuke za Netflix su Elite, La Casa de Papel, Cable Girls, The Cable Girls, znači sve španske. I pored španskih ima turska The Protector i ima Dynasty američka. Eto, Dynasty. Ovim ćemo odjaviti ovaj vlog kakav god da on bio. Traje, ja mislim, 10 minuta. Nema veze, bitno ali... je da je s najboljim namjerama. Jeste mi pojeli torte? Kaže Dino, smazali tortu, kad ćete... Eno, nas još u frižderu. Pa imaće 200 kila. Rekla sam im, joj... Ljudi dragi, briga. Ljudi dragi. E, sutra... Ako se isključi, sad malo, se isključi da znate šta je u pitanju. Sutra je za peti farbanje. I sređivanje. Hoćeš da te snimam? Hoćeš. Neću. Što bolan, grehota ti je. Eto ljudi dragi. Joj, izvrnuo se na mene, idi bolan, težak si. Mene boli košture moje, zglobure me boli. Strašno. Mi bismo da vas pozdravimo, hvala vam puno što ste gledali. Nadam se da ovaj vlog nije fail. I... E, rekla sam ti, nije bitno. S najboljim je namjerama. Ljudi nas vole gledat. Samo snimajte. Jesam u pravu, ljudi. Ako sam u pravu... Ko je u pravu, vidim... znate šta? Ja, mislim, što mi je, e, govno. Ljudi, ako ovaj video bude imao... Ba nemoj ih mora stalo govoriti tu! Hej, lajkova i da vidim... Slušaj, ako ovaj video bude imao 5000 lajkova, ja te farbam.
Ne može li? Nemoj me ti. Može! Biće pola crna, pola može li ili ne može? Pa ne znam. Može ili ne može? Može, može. Eto! Pustit ću se ja da me harba. Ćao, vidimo se sutra!